pitanje je uopšte šta znači koncept jedne ovakve izložbe koja zapravo već u sebi bi trebalo da se drži nekakav koncept. Problem je tome što Oktobarski salon zapravo nikad nije razradio koncept tvoje specifičnosti. Svih pitanja veznih za Oktobarski salon, nekako smo se svi uhvatili najviše toga, da li je to bijenalno ili analno, ali je ovaj pitanje naravno i mnogi drugi stvari koje se tiču promene kulturne politike, koncepcije na nivou grada Beograda, pre svega, s obzirom da je grad Beograd ovde osnivač, znači neko ko je tu ključan za gradsku kulturnu politiku. Mi smo zapravo imali jednu vrlo bizarnu situaciju u kojoj je pre dve godine, ako se sećate kada je doneta ta odluka da bude ovo bijenalna izložba, delovalo da će to postati jedna potpuno drugačija koncepcija. Znači, taj jedan, nazovimo to desno-provincijalni kulturni koncept je tada bio inaugurisao zapravo jednu potpuno novu situaciju, jednu potpuno drugačiju situaciju. Zanimljivo je da do toga nije došlo. Ja bih rekao da pre svega nije došlo zbog nedostatka kapaciteta samih tih ljudi zapravo to urade. I onda se ispostavio da sad dobijamo jednu izložbu koja tako liči na sve izložbe Oktobarskog salona, kako je Oktobarski salon postao internacionalna izložba, što više jedan onako, kako kažem, malo bleđih izdanja tog Oktobarskog salona, koji odgovara to jednoj koncepciji značajnog inostranog kustosa, iskusnog, koji eto dolazi ovde u jednu malu sredinu i tu onda nešto nama pokazuje. Recimo, ne vidimo uopšte zašto je ovo bijenalna izložba, ukoliko je jasno da ova izložba po svim svojim karakteristikama nije nastala na nekakvom dupliranom budžetu, kako se to najavljivalo. I koliko sam ja shvatio, jedino je dupliran honorar ovoga selektora, sve ostalo je manje više od prilike isto na kako smo bili. Tako da, taj glavni razlog zbog čega je to pretvoreno u bijenalno, koji bi ja čak mogli da razumem do izvesne mere, je, kako da kažem, ne vidi se naprosto na ovoj izložbi. Šta je to Oktobarski salon specifičniji u odnosu na druge izložbe sličnog tipa u Evropi? Po čemu će onda postane prepoznatljiv na nekakvoj evropskoj mapi ovakvih velikih bijenalnih internacionalnih izložbi? Mislim da se prosto to nije dogodilo, nego se nastavlja zapravo jedna vrsta rituala. I u okviru tog rituala i David Elliot postaje, kako da kažemo, kustos, koji donosim nešto što ja ne vidim da je nekakav poseban koncept izložbe. Ja ovu izložbu više doživljavam kao selekciju radova, kao izložbu koja ima nekakvu svoju koherentnost, nego više kao izložbu kojoj ima određen zbir radova, a i u odnosu na taj izbor radova mi dolazimo do te jedne vrste disproporcije koju stalno imamo na Oktobarskim salonima, ili bar gotovo uvek imamo, između nekakvih velikih imena koji se to igrom slučaja zateknu onako, zato što ih posto kustos pozna i šta ja znam, ne znam, Jenny Holzer, William Kentridge i neki drugi umetnici koji su, kako da kažem, prevazilaze format na neki način ovakve izložbe i neki radovi koji su možda stigli po konkursu, možda mogu da deluju ovako zanimljivo, ali ne da budu zajedno izloženi u ovakvom jednom kontekstu. Ja sam uopšte protiv tog mešanja kustoskog principa i konkursa.
Mislim da te dve stvari ne mogu da se mešaju. Izložba mora da bude ili jedno ili drugo. Ova vrsta kompromisa ne daje nikakve rezultate. Ova izložba možda nije toliko loša, zaista ne ispredne sad da ja toliko kritikujem, kao što je bila ona pre dve godine, koji je bio kustos Nikola Schaffhausen, koji je zaista bilo onako slabo i puno je bilo razloga zbog čega se moralo postaviti pitanje šta je budućnost takvih izložbi. Odnosno šta je budućnost tog tipa kustoskih tezgi, nazovimo to tim nazivom koje prosto moramo da, iako je uglavnom muzičari ga češće koriste, ali moramo i našem poslu početi da koristimo, a to su tezge u kojih jedan kustos prosto ima neke umetnike s kojima radi i onda u našoj sredini objavi neki konkurs, tu se neko prijevi na taj konkurs i onda se stopi nešto što zaista nema nikakvu koherentnost. Mislim da je koncept sam, ako je već do toga, zaista zvuči onako malo reakcionarno. Ja nemam ništa protiv ljubavne strasti, ali ako je ona u nekom romantičarskom i modernom smislu iskazana. Znači, ona vrsta ljubavne strasti koja zaista povezuje ljubav i politiku, koja povezuje intimno i političko. Ova vrsta ljubavi o kojoj se ovde govori, bar na osnovu kataloga i jednog teksta koji se našao unutra, treba nas pozove izgleda neku vrstu 18-vekovne, galantne, rokajne ljubavi, neke predmoderne ljubavi, nekakvog snoviđenja, što je vrlo interesantno i govori jako simptomatično u ovom vremenu koje se ubrzanim, kako da kažem, korakom vraća upravo u taj neki 18. vek, pa onda ćemo ići još dalje. S obzirom na to da postoji dosta velika disproporcija u kvalitetu radova i s obzirom na to da je nekako nejasno na koji način su svi oni zapravo, kako da kažemo, uzglobljeni i u prostor, i u koncept, i u, kako da kažemo, naš nekakav lokalni kontekst. Ja sam onda ovu izložbu i doživeo kao pre svega izložbu jedne zbirke radova savremene umetnosti koji treba i da nama daju nekakav utisak o tome šta je neka savremena umetnička produkcija, mada i tu ima nekakvih problema koji glase, mi ono ovo izložujemo radova od 10, od 15, od pre 20 godina, posmatrači nisu u stanju da zapravo razlikuju u prvom smislu, u prvi mah, šta su ti radovi koji su ranije izvedeni, a koji su zapravo deo nekakve savremenog pogleda, tako da tu ima dosta konfuzije. Meni je od svih radova nekako najinteresantniji, moram reći, bio jedan rad koji sam preskočio bukvalno u prvom gledanju i u drugom onda sam mu posvetio pažnju, rad gruzijske umetnice Ketute Meskišvili, koji je zapravo jedan vizualno, na prvi pogled, neatraktivan, musav onako rad, ali koji jako inteligentno govori o mogućnostima zapravo transformacije slike iz jednog medija iz drugog, iz tehničke reprodukcije u nekakvu manuelnu intervenciju, a da cilj nije neka vrsta estetizacije, nego neka vrsta ozbiljnog promišljanja šta zapravo karakter slike danas jeste u društvu u kome se, kako da kažem, može postići svaka moguća slika koju čovjek zaželi, jel da, u nekom tehnološkom smislu. U tom smislu, u smislu proučavanja nekakvog načina mišljenja slike su mi jako, naravno, uvijek interesanti radovi Radanka Milaka. To je čitav jedan trend na ovoj izložbi gde imamo razne te umetnike koji sličan način se bavi nekom reprezentacijom, manuelnom reprezentacijom tehničke slike, filmske slike itd. Ali upravo se vidi da je Milak koji je ovde u ovoj sredini to prvi počeo da radi i dalje tu najrazbiljniji u tom načinu kako on zapravo istovremeno pokazuje određenu vrstu virtuoznosti u tom svom postupku, ali da ta virtuoznost nije u prvom planu, nego u prvom planu je zapravo promišljenje samoga karaktera slike. Sara Lutiken, ja mislim isto, to su oni jedni printovi, zlatni printovi, telesni printovi, to mi je jako dobro. Nekoliko videoradova, pre svega oni koji su meni nekako najbliži, videorad Bojana Fajfrića, koji je jedno zanimljivo otuđenje tog naše te sjajne tradicije crnotalasnog filma. Zatim, Ane Hušman takođe, video je zanimljiv i možda još tako, bilo je tu još nekolicina videoradova koji bi mogli da budu izdvojeni, po mom mišljenju, kao interesantni. Tu je takođe još jedan rad koji bi nekako morao da pomenem, a to je rad Vladana Jeremića i Rene Radle,
koje je kao nekakva nova vrsta socrealizma, vrlo zanimljiv, a istovremeno nekako pokazuje neku čudnu disproporciju u odnosu na ostale radove, tako da prisustvo tog rada na ovakvoj izložbi mi više izgleda kao obezbeđenje ove izložbe od eventualnog napada sa te strane, ako me razumete.